siguran sam da ćemo se sretati još mnogo puta i ovde i daće Bog i u Goraždevcu pre svega da sabirajući se na jedno mesto radujemo se jednim drugima, da ponesemo bremena jedni drugih, da se veselimo napretku u svemu onome što je dobro za nas, ali za sve ljude.